Koncertom bendova Negativ i ničim izazvan u petak 23. jula u Pirotu su otvoreni festivalski dani u Momčilovom gradu. Druženje sa publikom prve večeri otvorila je predgrupa niški bend Monah, koji je nedavno objavio i svoj prvi singl Iza ogledala, koji najavljuje i album Prvenac. Ova šestorka pirotsku publiku dobro je zagrejala. Koliko je publika željna druženja i dobre muzike, mogli smo se uveriti u nastavku večeri kada su nastupili Ničim izazvan i Negativ. Bend Ničim izazvan je vreme pandemije, kao i svi stvaraoci, iskoristio za rad na novim pesmama, koje će uskoro biti uobličene u novi album. Kažu da se rado vraćaju u Pirot jer ih poštovaoci njihove muzike traže. Svaki od naših albuma smo tako pravili. Polako predstavljamo u publici naše pesme i onda tu sklapamo jednu celinu koju nazovemo album. Tako će biti i slučaj sa ovim četvrtim albumom. Ovo je treći put da smo, ja mislim, u Pirotu. Fenomenalno, bukvalno. Stalno nam se javljaju ljudi odavde, pitaju kada ćemo da dođemo. Evo, došli smo večeras, nadam se da će biti jedna sjajna večer. Atmosferu je do usijanja dovela Ivana Peter sa Negativom. Momčilovim gradom odzvanjali su taktovi dobro poznatih pesama benda koji živi na našoj muzičkoj sceni više od 20 godina, a publika je bila više nego dobro uvežban prateći vokal. Gospođa grupa Negativ se ne pita za godina više. 22. Sad već 22. Ovu prošlu godinu bukvalno ne znam gde je isparila. Na razne neke... Grate što mi smo napravili comeback onako 2019. na Beer Festu, pa smo imali lepe rođendanske koncerte u Bitefu povodom 20 godina benda. I onda se to je odjeknulo i onda su ljudi krenuli da zovu, baš je bilo puno zakazanih festivala za celu 2020. Čak smo nove pesme napravili. Ideja bila da napravimo turneju po tom pitanju i onda u martu je sve to presečeno. Tako da kad prođe ovo leto i kad se budemo vratili sa odmora, plan se ozbiljimo nešto da počnemo pišem neku knjigu kako da se završi taj album i da uđemo u studiju na dve nedelje i snimimo sve što je napravljeno do sada. I drugo veče muzičkog festivala u Pirotu bilo je u znaku dobrog zvuka. Publiku su zagrijali pirotski bendovi Burning Leaf i Momčilov Zmaj. Momčilov Zmaj je mlad sastav koji neguje tvrd zvuk. Bendu Burning Leaf su nedostajali nastupi. Kažu, vreme je da se radi na novim pesmama i razmišlja o albumu. Artan Lili, jedan od predstavnika nove srpske scene, nastupio je u nastavku večeri. Ovaj bend osnovan je 2013. godine i prepoznatljiv je na sceni zbog muzike i zvuka koji stvaraju, ali i vizuelnog identiteta. Posljednji put u Pirotu su nastupili pre 6 godina. Kažu da se u Pirot vraćaju sa radošću jer ovde imaju dobru publiku. I evo, kao što vidite, izgleda se sve pokrenulo ponovo i došli smo da slavimo i slobodu i ljubav i neku vezu među ljudima i ponovo neki uspostavljanje odnosa sa publikom i publike sa nama, mislim. Treće festivalske večeri sa nestrpljenjem se iščekivao nastup pevača Nikole Rokvića, koji je svojom divnom bojom glasa očarao sve prisutne. Njemu se tokom večeri pridružio i brat Marko, također poznati afirmisani umetnik. Nikola kaže da se kao i svi uželeo druženje sa publikom. Mislim da su te neke krizne situacije dobre za nešto novo i dobro da se uradi, tako da sam dosta i radio na nekim i novim pesmama i pokrenuo sam platformu U-Box i tu smo radili online koncerte, tako da ipak se nešto i radilo. Grad Pirot i ove godine pokrovitelj je svih manifestacija koje se realizuju u okviru Pirotskog leta. Miloš Colić, zamenik gradonačelnika, kaže za televiziju Pirota da se gradska uprava trudi da obezbedi adekvatnu infrastrukturu za događaje iz oblasti kulture. Ono je u malo manjem obimu, svi znamo zbog čega, zbog korone, ali se zaista nadam da i ukoliko bude tog trećeg ili četvrtog pika, da ćemo mi to vreme iskoristiti da kreiramo nove kulturne programe uz podršku kulturne infrastrukture koju obnavljamo ili pravimo novu i zaista mislim da dolaze bolji dani za uživaoce u kulturi. Koncerte u Momčilovom gradu organizovao je Dom kulture u okviru ovogodišnjeg Pirotskog kulturnog leta.